I veliki pozdrav ljudi, ja sam ponovno u novom vlogu. Kao što vidite, jutro je rano, malo jedno 9 sati. Ja sam ustao oko 5 do 7, odveo bio druga zato što on ide turnir. I to je tu. Sad, tata mi tuva preko traktora bazin, tako da idem da vidim koliko mi je na duvu. Bio sam malo prije, sam rekao da dođem. Ja ću da započnem vlog i idemo. Ja se a nas ljudi, ušao sam u prozor, pazi. Polako se sipam. Iza nas on mi pola. Ok, imamo još malo. Ok, ljudi, nasuli smo vode, a sad će mama glas pa će nasuti tople vode. Gotov do dvojke je stiglo do ova dijela, sad će vam ući kako zemlju koliko puh na skupu. Ali je ladna voda, jao brate, koliko. Pa dujkan, brate, ovo je sve. Jebut, pas jebut, šnackna. Kasnije ću malo nalim, nije li držati tako telefona, šnackna. Idemo u kuću ja da obučem. Ok, ljudi, sjeli smo majicu, obukli smo kupaći. Sad ću mama da ugrije vode, pošto uvijem, nema uopšte vode. Nije ugrijalo vode. Sad ću mama da ugrije dole vode, pa će malo da naspi. Da ne, pošto sam nasao dosta vode, da ne bi puno ugrijalo. Tako da idemo, ona kad ugrije, da ide u bazin. Da se kupam, profesionalno je alergič. Ja sam lijepo ovako, znaš, većina vrati, a ovo, mora se malo ići. Ok, ljudi, evo mi ovde, malo moram da će ugrijeti. Idemo mi, sad ću ići napoli, pa ću se napoli ići, ono je mnogo dobro, i ću da mi kakve voda da li ima na. Idemo u bazin. Mama, aj ponesi to. Aj, šnatkna. Idemo, ljudi. Da uskačimo u bazin, bazin, a bazin. Ja sam šnatkna. Ok, ljudi. Aj, šnatkna. Ačkena! Ačkena! Ljudi, sad sam bio malo u bazinu, pre 5 minuta sam ušao tako. Sad je to bilo, pa kad zamišljam sam bazinu već. Ljudi, to je to da ova lev, kao što vidite, izašla sam primazna nekoliko sati iz vode. Onda sam jeo i onda zaboravim da nastavim ovaj vlog. Tako da ste imali. Ako je dan pola 5, ali ja ću završiti ovaj vlog sad. Mi se vidimo u sljedećem vlogu na zdravstvu ribali. Ako jeste, ovaj malaj pojte, subscribe, učite na kanal. A ovaj vlog pogledajte kako da bi što ste stigli to, da se vidimo da prigledam. Op, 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 op,